Hvala predsedavajući. Zaista je grubo prekršen član 104 ovog poslovnika koji kaže ako se neko uvredljivo izrazi o narodnom poslaniku. Jel mogu da nastavim ili? Jel imam pravo ili ne da govorim ili će SNS da određuje ko govori u Narodnoj skupštini? Kolega, koleginica Obradović, isto prezimima kao i vi, je već reklamirala član 104 poslovnika. Odlično, onda član 27, evo može član taj. Član 27 je kolega Božović. Aha, 107 možda. I to je bilo, jel? 107, evo ne sećam se, pa evo iskoristite priliku. Može, e, zahvaljujem. Dakle, gospodine predsedavajući, ako se, dakle, daje pravo vladajućoj većini da govori, dostojanstvo Narodne skupštine jasno kaže da bi to isto pravo trebalo dati i opoziciji. Vi ste, ako se ne varam, prekinuli raspravu Narodne skupštine Republike Srbije kada je pravo na repliku imalo nekoliko kolega narodnih poslanika iz opozicije. Ne znam otkud vam to pravo da prekinete debatu Narodne skupštine Republike Srbije kada opozicija dođe na red da replicira. Konkretno, ministar Nebojša Stefanović, koji je sada pobegao sa ovoga zasedanja, tri puta me je pomenuo imenu i prezimenu. Kolega Obradoviću, nemojte tako. Gospodin Stefanović je tu. Nije se uplašio od vas. Trenutno nije u sali, ali vi polemišete sa mnom, ne sa... Ja ne znam što je on pobegao, to vi razjasnite. Kad se bude vrat... Kad... Dobro, da se vratim na vas. Dakle, svedoci ste i svi su videli i čuli u direktnom prenosu da me ministar policije Nebojša Stefanović tri puta pomenuo po imenu i prezimenu Boško Obradović. Dva puta kao Dveri. Rekao da sam nešto otimao, da sam nešto krao, da sam se nešto obogatio na račun građana Srbije, da sam, ne znam, nešto radio što je protiv zakona. Dakle, da li je normalno da ja ne mogu da dobijem obična dva minuta da odgovorim na tako monstruozne laži i klevete? Da li je normalno da, dakle, onemogućavate i gušite glas opoziciji? Ja samo tražim pravo koje mi sleduje po ovom poslovniku radu Narodne skupštine da imam pravo da odgovorim. Na šta bi to ličilo, mislim, kad bih ja govorio, ne znam, o poljima marihuane iza koje stoji Marija Obradović? Jel to taj nivo razgovora o kome trebamo da razgovaramo? Kolega Obradović, da vam objasnim nivo, pošto stalno zahtevate neki nivo. Sednicu smo započeli oko 10 sati. Koleginica koja je govorila pre vas, kolega, odnosno, govorio nekih 10 minuta, znači 10 i 10. Posle toga ste vi imali 20 minuta, to je bilo 10 i 30. I sve ostalo je bila vaša polemika sa ministrima ili kolegama poslanicima iz drugih poslaničkih grupa. E sad mi recite, za sat vremena ste imali polemiku i sa ministrima i sa poslanicima i ja vam ne dozvoljavam da govorite u Narodnoj skupštini. Ne možete da dovršite, možete samo da se izjasnite da li želite da se Skupština u danu za glasanje izjasni o vašoj povredi poslovnika. Izjasniće se.